toj emisiji Pitanje novinara voditelj Darko Tanasijević podigao je Sofiju Janićević da bi porazgovarao s njom o odnosu sa Borislavom Terzićem Terzom, koji je najavio da će tužiti Milicu Veličković zbog ćerkice. U odličnim smo odnosima, sve je kako treba, sve pršti i treba da pršti, rekla je Sofija. U utorak ste ti i Terza imali seks, dodatno ste unapredili odnos. Da li misliš da je nakon tog još više trebalo da vodi računa o ponašanju i ne ponavlja greške, pitao je Darko. Treba da vodi računa inače, samo sam reagovala zbog rečenice koja nije bila adekvatna. Nema pravo da greši, moramo da pazimo šta radimo jer ne želimo da se i jednog trenutka osjećam loše zbog onog što je izgovorio. Ne bih branila osobu do koje mi nije stalo, oni će biti bitni ponovo ako se Teodora ponovo pojeo s nekim likom, a da tako tad će sedeti na klupi. Bitno mu je to da bebica čuje i da se iznervira. Bebičin obraz je Đon, Nenad je psihopata i to smo svi videli. Njega ne možeš da uvrediš ni preko dece, ni preko majke, samo preko Teodore. Kao par su uvreda, mi smo u vezi, rekla je Sofija. Šta je Terza sinoć mislio kad je rekao, hoćeš da kažeš sve? Pitao je Darko. Bili smo bliski, a to ne bih rekla nikom drugačije. Za mene je ovo velika emocija, volim ovog dečka, dobar je ove sezone, ne liči na brokoli, rekla je Sofija.